Zdravo drugari, vi pratite obrazovni kanal Slađana Petrovića Đuse. Današnja tema je subjekat, predikat i objekat. Lajkujte moj kanal i nastavite da pratite. Subjekat. Subjekat je glavni deo rečenice i pokazuje vršilaca radnje. Pronalazi se u rečenici uz pomoć pitanja ko vrši radnju. Kako da pronađemo subjekat u rečenici? Jutros je Zoran rano ustao. Milica je pošla u školu. Ko vrši radnju u prvoj rečenici? Zoran. Zoran je subjekat. U drugoj rečenici Milica je pošla u školu. Ko vrši radnju? Milica. Milica je subjekat. Upamti. Subjekat označava vršilaca radnje u rečenici i pronalazi se na pitanje ko vrši radnju. Običnu ulogu subjekta u rečenici imaju imenice. Predikat. Predikat je glavni deo u rečenici i pokazuje šta radi subjekat. Pronalazi se uz pomoć pitanja šta radi subjekat. Zbog toga u rečenici prvo se pronađe subjekat, pa onda predikat. Kako da pronađemo predikat u rečenici? Jutros je Zoran rano ustao. U ovoj rečenici Zoran je subjekat. Šta radi Zoran? Je ustao. Je ustao je predikat. Milica je pošla u školu. Milica je subjekat. Šta radi? Milica je pošla. Je pošla predikat u ovoj rečenici. Upamti. Predikat je reč ili skup reči u rečenici i pokazuje šta radi subjekat, koju radnju vrši subjekat i pronalazi se na pitanje šta radi subjekat. Obično ulogu predikta u rečenici imaju glagoli. Objekat. Objekat je predikatski ili glagolski dodatak. To je reč koja označava biće ili predmet na kome se na šta vrši radnja. Objekat je trpilac radnje u rečenici. Dobija se ili pronalazi na pitanje na kome za biće ili na šta za stvar se radnja dešava. Kako da pronađemo objekat u rečenici? Pas je ujeo kostu. Ko vrši radnju? Ovde pas. Pas je subjekat. Šta radi pas? Je ujeo. Je ujeo predikat. Ko trpi radnju ili na kome se radnja dešava? Na kosti. Kosta je objekat. Upamti. Objekat je dodatak glagol ili predikt u rečenici i označava predmet ili stvar na kome ili na šta se vrši radnja. Objekat je trpilac radnje. Običnu ulogu objekta u rečenici imaju imenice ili zamenice. Danas je baka mesila pogaču. Ko vrši radnju? Baka. Baka je subjekat. Šta radi? Je mesila. Mesila je predikat. Šta je mesila? Pogaču. Pogača je objekat. U drugoj rečenici Kaja čita knjigu, Kaja je subjekat. Šta radi? Kaja čita predikat, knjiga je objekat. To je sve drugari, vi pratite obrazovni kanal Slađana Petrovića Đuse. Iako vam se dopao ovaj kratak animirani film, vi ga lajkujte, ostavite neki komentar i nastavite da pratite moj kanal.